Dakle, to je bilo čudo jedno. Jer ću ti reći živu istinu. Pesma po kojoj mene ljudi pamte dan danas, jedna od pesama, je Moja zubarka. Ona je napravljena na osnovu autentične priče, jer jeste postojala zubarka u pravno-birotehničkoj školi, koja je bila jako zgodna, kod koje smo mi dolazili kad smo imali 17 godina, i ona igrom slučaja se malo više tu naslonila na svakog od nas kad nam je proveravala plombe, jer smo mi išli u Trgovačku, pre toga sam išao u Petu, a u Trgovačkoj nije bio, nego smo išli u pravno-birotehničku, što je bio zubar dole. I ona žena, kad je to uradila, mi se svi onako malo razjarili, kako li već, jeli? A ona je to... onda smo mi došli drugi put, potpuno bespotrebno, na dodatnu proveru zuba, i ona je to provalila. I za taj drugi put, pošto smo mi to i najavili, kao Moja zubarka, može mi ja dođemo ponovno, nismo mi baš sigurni, a ko to, pa reko ja i ovaj moj, u stvari ne došla sa četvorica. Ona se provokativno čak i obukla. Imala je beli mantil. Ali sad su još bili neki dodatni elementi. Malo štiklice, crne čarape, ono. Tako je nastala pesma Moja zubarka.